Dalila Dragojević bila je na polju u vezi sa Filipom Carem. U studiju u Šimanovcima tokom sinoćnog finalnog izbacivanja voditeljka Dušica Jakovljević ugostila je bivše zadrugare iz ranih sezona. Oni su komentarisali veredbu Filipa Cara i Aleksandre Nikolić, a reč je prva dobila Marijana Zonjić. To je reality priča, car sve što radi, radi lažno. Vidjet ćemo kada ga bude upoznala u pravom svetlu napolju, da li će to opstati. Znam da je napolju drugačija osoba, jasno mi je kako se ophodi prema ženama. On tripuje neke stvari koje ne postoje. Vraća scene koje su se desile u zadruzi. Svima je jasno da je bio sa mojom drugaricom Dalilom i kako je to teklo. Kritično je to, rekla je Marijana. Ne može on da se nosi sa nečim što je bilo, boleće ga Aleksandrina prošlost, sa kim je bila i šta je radila, istakao je Adam Đogani. Ona se skroz povukla, ovo sve nije njena priroda, rekla je Miljana Popović. Kupuje mir, takva je bila sa Dejanom, pa je ušla u zadrugu i uradila šta je uradila, dodala je Marijana. Izgubila je sebe, uvek čuti, a kad nešto kaže, car joj odbrusi. Istakla je Miljana. Ne znamo kako će to da funkcioniše. Možda se baš sada usaglase, dodala je Šarmen. Aleksandra voli da zavoli, popije i da se svađa. Ne znam koliko on to može da trpi. On je ljubomoran i posesivan, neće moći to da podnese. Previše su se ugasili, rekla je Miljana. Mislite da ne smiju da napuste jedno drugo, upitala je Dušica. Ne mislim da je to zdravo na duže staze, odgovorila je Miljana. Aleksandra se družila sa devojkama sa kojima se ranije nije svađala, samo da ne bi pravila probleme u svojoj vezi. Ona je dosta mirnija, istakla je Šarmen. Ukoliko odu u tu crkvenicu, on će izlaziti sa prijateljima, a ona će sedeti kod kuće, tvrdila je Miljana. Došli smo do zaključka da je ljubav sloboda. Kada si zadovoljan odnosom, onda neće trebati da se menjaš. Ako si srećan, slobodan si i najbolja verzija sebe, rekla je Tamaris. Da li ste se Adam i ti pozdravili, upitala je Dušica. Ne, odgovorila je Tamaris. Nema potrebe, mi smo svoje priče ispričali, rekao je Adam. Ja nisam gubila vrijeme napolju. Pozdrav za Supermana, rekla je Tamaris.